Nema veće tuge i boli za jednog roditelja od gubitka deteta. Smrt deteta stvara skoro neizdrživ osjećaj besmisla. Roditelje muče mnoga pitanja na koja ne mogu da dobiju odgovore. Javlja se osjećaj nepravde. Zašto je to baš moralo meni da se desi? Također, okolnosti u kome je smrt deteta nastupila mogu da otežaju proces žalovanja. Pomisao da je dete patilo, da je neko prouzrokovao smrt i da će možda proći nekažnjeno, naročito otežavaju situaciju. Životna žalost neke ljude stalno suočava sa najtežim događajima. A ovo je priča o početku kraja života jedne majke. Ja se zovem Radica i imala sam dve rođene sestre. Jedna je, nažalost, preminula. Sve tri bolujemo od iste bolesti koju kroz generacije nasleđuje samo ženska strana u našoj familiji. Pored bolesti, nasledile smo, nažalost, i istu sudbinu. Ja sam majka koja živi na ruševinama svog života. Mi smo bile tri sestre. Sada više nismo, sad smo samo dve. Moja starija sestra je preminula od kancera. Mi smo bile tri devojčice. Živele smo u selu i imale smo, to jest, nismo imale skoro ništa osim te sestrinske ljubavi i te ljubavi koju nam je pružala mama i tata koji nije bio s nama, ali naprosto voleo nas je i on. To je bila strahovita povezanost. Odrastale smo tako što smo, živele smo u nemaštini, ali smo jako bile upućene jedna na drugu. Šta nas povezuje, da kažem sad kao odrasle osobe, sve smo imale tu nesreću da izgubimo po jedno dete. Moja starija sestra je izgubila devojčicu sa 7 godina, ja sam moju Milicu izgubila, ona imala je 24, moja najmlađa sestra je izgubila bebu devojčicu, tako da ne znam zašto je to tako, ali i dan danas mi to pitanje negde lebdi stalno zašto. Jer moguće da sve tri moramo da prođemo istu sudbinu i da patimo celog života. Ja bih to definisala kao možda neku sudbinu, kao neki splet okolnosti, kao ne znam, kao neka, desilo se to, moje Milice se desilo da bude u pogrešno vreme na pogrešno mesto. Eto. Ne znam kako bih rekla. Možda sudbina. Ja samo u to nešto verujem. U sreću i nesreću i u sudbinu. Prokletstvo i to da smo nekom nešto skrivile, ne verujem, zato što smo odrastale kao srećna deca koja nikad kroz svoj život i naše odrastanje nismo povređivale druge ljude, drugu decu. Činile smo samo neka dobra dela. Imate još jednu sudbinu, već ne znam koju po redu, da bolujete od iste bolesti i ta bolest se negde prenosi genski na vašu decu. Šta je to? Jel možete to da mi opišete? To je retka bolest. Spada u grupu mišićnih nekih atrofija, slabost donjih ekstremiteta i podlaktica. Kod mene to nije slučaj, tako da ja nisam dobar primer. Mi sve tri sestre imamo tu bolest, stanje, šta god da je. To je nama prenela mama i mi smo nastavili da prenosimo našoj deci, a da pritom nismo znale, mi smo jako kasno otkrile, u stvari radile smo genetike i čuda, i kasno smo, kad smo već rodile decu, saznali da imamo nasledne bolesti koje moraju da se seku pre nego što se rode deca i tako dalje. Sve tri sestre imamo po jedno dete sa tom retkom bolešću. Ja sam kao devojčica, tada ne znajući, tada nismo znali da postoji vršnjačko nasilje. To su tada drugačijim imenom zvali. Mene su deca začikivala, dečaci su znali da me začikuju kako imam tanke, mršave noge i tako dalje. Jako dugo nisam nosila, i sad ne nosim haljinu na gole noge. Evo, možete da primetite.
to ostanu jako velike traume na decu koje imaju neku vrstu invaliditeta. Još smo mi hodale, sve tri smo hodale. Malo, čudno malo, različito. Znači, mi smo ona deca koja su bila različita od drugih. E, to je problem što današnja deca i tadašnja ne prihvataju razlike. I što negde porodica mora da nauči svoje dete da nismo svi isti, nismo svi lepi, nismo svi zgodni i nismo svi mnogo pametni, ali da smo svi ljudi i da svi moramo da na ovoj planeti živimo istim životom. Mi smo sve tri prošle, da kažem, neke sa manje, neke sa više problema, mada kad smo odrasle, mi smo negde naučili sa tim da živimo i ja, meni nije važno kakve ja noge imam, nego kakav sam ja čovek i šta ja mogu da uradim za druge ljude, a to kakve su mi noge, to je tako nebitna stvar. Tu nesreću je negde imala i moja ćerka, da kroz osnovnu školu se zbog te male različitosti ona negde bude etiketirana od strane dece, jer, Bože moj, ona ne može da istrči neku turu tamo trčanja kao druga deca. Jelena, da. Negde i nastavnici nemaju razumevanja za take neke stvari, zato što se nedovoljno radi sa onom decom koja začikavaju ovu drugu decu. Ja se samo pitam, šta doživljavaju deca koja su totalno nepokretna, znam tu decu, poznajem ih, i neka prolaze kroz prave agonije vršnjačkog nasilja, a da pritom učitelji, nastavnici to zovu jednim drugim imenom. I neretko se to vršnjačko nasilje gura pod tepih tako što kažu, pa dobro, vi mnogo prezaštićujete decu i tako dalje. Ali ako nekom kaže jednom detetu, ti si retard, ti si kreten, ti ne možeš da trčiš, molim lepo, to je nasilje i to treba saseći u koren. Sume. Naša porodica se raspala, roditelji su se razveli. Mi smo odrastale uz majku. Majka je bila seljačkog kova, žena koja je brinula da tri ćerke odrastaju tako da je nijednog trenutka, kako oni na selu kažu, da ih nijedno dete ne obruka, da se nijedno dete ne uda pre vremena, da ne znam, ne obruka u smislu što za selo je strašno da žensko dete rodi vanbračno i tako dalje i tako dalje. Tako da iz tog velikog straha naša majka je nas onako spartanski vaspitavala da šta smemo, šta ne smemo. I recimo da je se desilo da sad nerado ovo kažem, ali moja mama nije živa i ona to neće da čuje. Ona je mene ugurala u brak kao tako nespremnu. Na prvo zaljubljivanje njima je bilo bitno samo da dete žensko bude udato. Šta će selo da kaže? Da se slučajno ne desi nešto. I tako sam se ja udala zato što su se tako dogovorile moja mama i mama mog tada dečka. I tu nastupa ono što svaka majka danas, ono što ja danas vaspitavam moju Jelenu, da to što se desi, da je to prvo zaljubljivanje, da to nije možda ta prava ljubav, da to može da prođe jako brzo i tako dalje. Moja mama je mene gurala je u jedan brak za koji ja nisam spremna bila ni fizički ni psihički, ja sam bila devojčica. Samo devojčica,
prva godina srednje škole. Moja Jelena je sad prva godina srednje škole i to bi bilo strašno da ja nju sada udam kad joj nije spremno ni telo za udaju, ni psihički, ni fizički, nikako. Svoj brak sam smatrala normalnim, iako me je muž tukao. Tada za bolje nisam znala. Majka je samo brinula da je ne obrukam i šta će selo reći. Tako sam ja ostala da budem udata, jel? Jer je mama tako htela i tako je za selo bilo najpametnije. I naravno, tu počinju da se dešavaju neke stvari koje ne treba da se dešavaju ni jednoj ženi. Ja sam dobijala batine vrlo brzo u tom braku. Jako brzo sam počela da dobijam prve šamare, pa prve ozbiljne batine. Batine rukava, po licu, po glavi, po... Kakve su to batine kad ti curi krv na nos, kad ti iseče na usta, kad te neko psihički zlostavlja celu noć? Kad ti neko priča kakav ti treba da budiš, kad te neko po njegovom, da te oblikuje onako kako on želi, da ti nemaš svoje ja, da ti nemaš pravo glasa, da ti ne možeš da odlučiš da sebi kupiš nešto, da potrošiš pare bez pitanja. To je sve nasilje i sve su to batine, kakve god. To je maltretiranje. I nijedna žena ne treba da pita muža da li može nešto da uradi. Naravno da može i da ta žena ne postaje vlasništvo muža. Ja sam se posle prvih ozbiljnih batina vraćala mojoj majci, koja je mene vraćala nazad u brak koji nije bio dobar. Umesto da mi pruži podršku i da kaže da ne smeš da dobijaš batine, ne sme niko moje dete da bije, ona me vraćala u brak zato što tamam posla da nam se smeje selo. Tamam posla šta će ljudi da kažu. I dan danas, u mestu gde sam ja bila, jel, udata, važe te priče. Šta će selo da kaže? Nebitno je šta će selo da kaže. Bitno je šta jedna žena preživljava, kakve batine, kakve god da su batine, ako neko doživljava nasilje u porodici, čak i psihičko, a da ne pričamo o fizičkom nasilju kad ti curi krv na nos, na uši i tako dalje i ne znaš kako se zoveš. Mislim da to mora da se iskoreni najstrašnije i da roditelji gledaju svoju decu i da svoju decu vrate sebi nazad, a ne da puste da se neko iživljava na njima. Pitanje koje je opet teško. Šta ste lepo nasledili od vaše majke? Pa, nasledile smo od moje majke. Da budemo dobri ljudi, da pomognemo drugima u nevolji. Ja se sećam kad smo mi bile male i živele smo same sa mamom i bili smo siromašna porodica, strašno. Ali je moja mama znala da napravi ručak za neke prolazne goste, za neke ljude, da ih ugosti, a to nije bilo bitno da li ćemo mi posle da imamo. Bitno je da ti dočekaš čoveka, da taj ne dođe gladan i žedan, da ne izađe iz tvoje kuće, da mu pomogneš bilo kako. Moja mama je, pored toga što je negde pogrešila sa nama, ćerkama, koje je jako rano ugurala u brakove, ona je bila dobar čovek, ona je pomagala ljudima u selu da kopaju bašte, da šta god, pomagala im je, nije mogla finansijski da im pomogne, ali je svojim radom pomagala drugim ljudima. Tako da smo mi od nje naučili da budemo dobri ljudi, da dočekamo ljude, da im pomognemo. To sam ja prenela na svoju decu i vrlo ponosna na moju decu. Takva je bila Milica, takva je sad Jelena, da kad god nešto treba,
nekom detetu, a vezano za neke humanitarne akcije ili za nešto što mi znamo u našem okruženju, vrlo često otvori orman i kaže: spakuj šta treba toj devojčici, jaknu, čizme, cipele, pantalone, ja imam dovoljno. I mi pakujemo pakete i šaljemo. I to je ono što mene čini ponosnom, u stvari, što bez obzira na sve tragedije, na sve ružne stvari što su nam se dešavale u životu, ja sam u stvari postala dobar čovek koji ne okrenem leđa kad vidim neku tragediju, nego se potrudim da bar mrvicu jednu pomognem. Ne mogu možda da rešim neki slučaj, ali ako ja dam jedan mali doprinos i pokažem da to treba da uradi i moj komšija i moj prijatelj, onda je to nešto dobro. Radica je imala dve ćerke, Milicu i Jelenu, a sada ima samo Jelenu. Potresna priča ove majke o borbi za život svoje ćerke nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Prvi put je uspela da pobedi sudbinu i spasi svoju Milicu. Drugi put sudbina je odnela pobedu i ostavila samo bol i prazninu u Radicinom životu. Moja Milica je imala, da kažem, tu nesreću da kad je bila peti razred, imala je saobraćajnu nesreću sa još dve drugarice. One su prošle sa lakšim povredama. Ona je tada sa 12 godina bila tako povređena da je bila u komi 17 dana. Ta agonija, taj boravak u urgentnom centru, u svim tim bolnicama, to njeno buđenje iz kome i tako dalje, to je nešto najstrašnije što jednom roditelju može da se desi, da sve vreme bude uz dete i da to gleda i da sluša i lekare koji kažu da tu nema nade i tako dalje. Nama se tada osmeknula sreća i mi smo posle 17 dana, Milica je počela da se budi iz kome. Ta agonija kroz koju prolaze i roditelji i ta deca koja se bude iz kome, to je nešto najstrašnije i, eto da kažem, sreća je bila što se tada probudila iz kome. Lekari nisu baš onako davali neku nadu da će ona i da preživi i da se probudi iz kome. Ja sam bila jako uporan roditelj, što sam i dan danas. Ja sam sve vreme razgovarala s njom. Bez obzira što ona nije bila tu, nije bila svesna, bila je u toj dubokoj komi i tako dalje. Ja sam njoj svakodnevno, kad lekari odu sa dužnosti, kad nema u sobama nikog, ja sam njoj stavljala Walkman i puštala je muziku koju je ona pevala na horu njenom školskom. Danima sam to radila, preživljavala sam od lekara svašta da me nagrde, da me isteraju iz sobe, da, ali sam bila uporna. Možda je to moja upornost, možda je to sreća, šta god da je bilo, ona je počela polako da se budi iz kome, polako je počela reč po reč. Dobro, to je sve trajalo posle mesecima i Milica je se oporavila bez ikakvih posledica, izrasla je u jednu lepu, prelepu devojku. Učila je, radila je, završila je školu, zaposlila se. Tog dana je otišla odavde tako što je ručala i pobegla mi, a da se nismo ni poljubile. To je naša bila navika da kad ona krene, ja je poljubim i ona ide na posao, vraća se i tako dalje. Tog dana je skočila i rekla: jao i Rajka, kasnim. I pobegla mi, dok sam ja došla do vrata, ona je već otišla. I čule smo se tog dana i sve je bilo lepo i našla sam je posle u telefonu slike, kako se slikala, bila je srećna, bila je potpuno jedna srećna mlada devojka koja radi, izlazi, druži se i tako dalje. To veče je pustila poruku da kreće s posla i ja sam čekajući je tako uzela telefon i razmišljala sam da li da je pošaljem poruku, da li da je zovem, ajde možda i u autobusu, pa joj sad smetam. Znala je nekada da mi napiše: mama, nemoj da me zoveš, evo stižem i tako dalje. I ja sam tako sedela i uzela sam telefon i
krenula sam da pustim poziv. I nešto, ja ne znam koja je to sila bila, rekla sam, ajde neću, nema veze. Mnogo maltretiram svoju decu, stalno ih zovem, pitam gde su, šta su. Ajde neću. Ostavila sam telefon i posle desetak minuta sam čula sirene hitne pomoći, policije, šta god da je bilo. I tad mi je samo prošlo kroz glavu, joj Bože, zbog koga dolazi sad ta hitna pomoć i ta policija i ko zna odakle su oni sada došli, da li su došli na vreme, koga su oni sad pokupili, zašto te sirene tako zlokobno sviraju. Ja ništa, sedim i čekam i dalje, mislim, moje dete. Da bi posle desetak minuta, od kad je se čula ta hitna pomoć koja je utihnula ka gradu, meni se zvonio nepoznat broj, telefon. I kad se javio muški glas, kad je rekao da zove iz policije, tog trenutka mi se srušio svet i tog trenutka sam znala da se nešto strašno desilo. Ali sam pomislila da je strašno u smislu što, joj, ne daj Bože da je opet neka saobraćajka, da je polomljena ruka, da je polomljena noga, da... Eto, to mi je bilo ono kao najstrašnije što sam smela da zamislim. I samo sam pitala, je li živa? I čovek mi je s one strane rekao, bila je živa kad smo bili na uviđaju. I tu kreće posle prava agonija, odlazak. Urgentni saznanje da to nije ni ruka, ni noga, nego da je nešto najstrašnije što može da se desi. I tu počinje sunovrat mene kao majke, kao osobe, kao čoveka. I tu se, da kažem, tog dana kad se desila ta nesreća, negde i završio moj život. Tad je počeo, u stvari, da kažem, kraj mog života. Ne znam ni ja kako to da nazovem, ali tu je jedan veliki presek i tu je nastala jedna ruševina na kojoj ja sada živim i gradim jedan novi život. Ja sam u drugu njenu nesreću kao da ponovo sanjam isti san, identičan. Znači, sve mi je, meni je sve bilo poznato kad sam ja otišla urgentni. Ja sam tačno znala kako ona izgleda sad, na što je priključena, šta će lekari da mi kažu, kako ću ja nju da budim, da pokušavam da je probudim i tako dalje. To je neverovatna priča, ali samo se krug zatvorio posle 12 godina i ovog puta je trajalo kraće i, nažalost, nismo uspeli da je probudimo ovog puta. Posle takvih dojava, da kažemo, iz policije ili negde, tu prvo ide stanje šoka. To je nešto što je trajalo nekih desetak minuta, kad sam ja imala te neke drhtavice i šta god te to bilo, kad se čovek blokira. Posle toga se sve to vraća, onaj valjda majčinski instinkt koji proradi i ja sam te iste noći krenula ka urgentnom, stigla tamo, dobila najstrašnije informacije i tad nastaje jedan pakao koji traje 10 dana, kad lekari i dozvole da se uđe 10 minuta u tom, to je neki šok B, to je samo ničije dete da tamo ne ode više. Tamo su oni respiratori, tamo su oni strašni zvukovi i mašine koje njih održavaju u životu, valjda. I svaki put kad se uđe tamo, verovatno svaka majka moli Boga ili neke sile da se dete probudi. Ja sam 10 dana ulazila na po desetak minuta i pričala sam sve vreme s njom. Ja sam svaki put i kad je pre
tih godina ranije imala tu prvu saobraćajnu nesreću, ja sam non stop pričala sa njom. Pokušala sam i ovog puta, čak sam pričala, ali se sećaš kako si se onda probudila iz kome? Jel se sećaš, Ljubavi, jel ti mene čuješ? Ajde, imaš rođendan za par dana kod neke drugarice. Kupit ću ti ovo, šta nisam sve pričala. Mislim da jednog dana dok sam je držala za ruku, da sam čak osetila jedan stisak i mislila sam da će opet da se probudi iz kome. Imala sam tu nadu, tu to je verovatno želja, nada, šta god. Međutim, ovog puta nije bilo onako kako sam ja htela. Nakon 10 dana agonije, nadanja i molitvi da Milica preživi, Radica je čula ono što nije želela. Gospođo, vaša ćerka je preminula. Mene su pozvali u doktorsku sobu. To je bila praksa da svakog dana odlazimo da nam lekari saopšte kakvo je stanje. I svaki put bi ušla kod doktorke i svaki put bi oni rekli ima promene, nema promene. Tog dana je bilo dođite vi gospođo, i kad je prvo mene pozvala, ja sam tu imala već paniku da se nešto ružnije desilo od onoga. Nije mi ni ponudila da sednem, nije nikakav uvod napravila doktorka, samo je rekla vaša ćerka je preminula danas. Na što sam je rekla, doktorka, vi se šalite. Ko ne šalim se. Ne znam kako sam izašla iz ordinacije. Bila je drugarica moja sa mnom, koja me je dočekala negde tamo na hodniku. Ne sećam se tih prvih trenutaka. Tu imam neki prekid filma, jer prosto mozak ne može da prihvati takvu informaciju. Ne znam kad sam se probudila iz tog prvog šoka i kad sam shvatila da u stvari je tu kraj. Ja se ne sećam ni kako sam došla tu do ispred zgrade. Ja se samo sećam da kad sam krenula da ulazim ovde u zgradu, da se tad iz mene prolomio neki krik i neka prva ona, da kažem, ono što se iz urgentnog dovde negde bilo zapelo i ukočilo, i samo sam pomislila kako nikad više neće da uđe u ovu kuću. Samo sam se pitala kako ću ja dalje. Ja moram da kažem da moj suprug nije Milicin otac. On je očuh. Međutim, on je sa Milicom od, kako, imala je 6-7 godina kad su se, da kažem, oni upoznali. I oni su se negde, da kažem, zavoleli kao roditelj i dete. I mislim da je on odlazak Milicin doživeo kao jedan pravi roditelj. Kao biološki roditelj. Jer on je sa mnom otišao u kapelu na, to mora da se uradi ta identifikacija posle, pre nego što, pa da, pre sahrane mora da se identifikuje telo. On je išao da je vidi, on je spremao sa mnom garderobu koju će da obuče, on je sve sa mnom preživljavao, on je obavljao sve one stvari koje jedan otac mora da obavi oko sahrane deteta. Tako da, moj suprug je u stvari bio pravi otac Milici i mislim da i dan danas i on pati za njom kao i ja.
za dete mi je jako teško da izgovorim da neko dete umre. I ja i dan danas kažem, moja Milica je otišla. I negde se roditelj nikad ne pomiri s tim da je dete otišlo. Tu je, ali eto, samo se ne viđa. Eto. Tako da, to je možda ono što nam, što nas drži da preživimo, evo, 7 godina. To ne može da se opiše. To je najstrašnije, to su najstrašniji trenuci ti, kad trebaš to svoje dete koje je i dalje tu negde, treba da ode ispod zemlje, da ti znaš da to, taj deo tvog srca ode sa njom dole ispod zemlje. To su najstrašniji momenti koje, mislim da i ne voli neki roditelj da se seća posle toga. Ali mi kasnije to grobno mesto, tu večnu kuću doživljavamo tako kao nešto najdragocenije koje sad imamo. Ja odlazak na groblje doživljavam kao što neko doživljava susret sa svojom ćerkom koja živi tu negde u Beogradu ili u Smederevu ili u Nišu, pa ode pa se vidi s njom. Ja se nekih stvari sećam tek posle evo, 7 godina. Ja se setim nečega ko je bio na sahrani, ko nije bio, ko je držao govor na sahrani. To su neke stvari koje nama roditeljima znače. Ja se sad setim da je recimo na našoj sahrani bio direktor škole koji je, bili su učitelji, nastavnici, ja sam i radila u toj školi. Kad se danas setim toga, ja kažem, eto, oni su svi voleli Milicu, zbog nje su došli. Tako da su i to neke bitne stvari ovako u životu koje mi roditelji pamtimo. Da li nam je neko došao na sahranu detetu ili nije. Jer to su oni, da kažem, poslednji trenuci kad ti neko iskaže to neko poštovanje ili ti pokaže da voli tvoje dete i tebe i znači mu taj ispraćaj. Jer nama ništa drugo ne ostaje. Znači, ostanu nam samo uspomene posle. Stručnjaci su rekli, ja, da je to bila brzina od 54 km. Ja imam tu nesreću da ja skoro pa svaki dan prođem tom trasom. I kad je bezbedno, kada nema gužve, ja vozim 54 da vidim koja je to brzina. To nije neka brzina. I mislim da to nije tačno. Da je ona stradala pri toj brzini. Ja mislim da je ta brzina bila mnogo veća, jer povrede koje je ona imala ne mogu da nastanu sa 54 km na sat. Tako da to je već drugi deo priče. Sudstvo i ostali veštaci i tako dalje. Ja sam roditelje tog mladića upoznala iste noći urgentno ili jutra. Oni su mi prišli, ne znam kako su me prepoznali, verovatno su čuli da se raspitujem za Milicu urgentnom i prišli su mi i rekli su mi, znate, i naš sin je povređen, iseklo ga staklo kako je pukla šofer šajbe. A mladića sam upoznala, videla sam ga na suđenju. Nikad se nismo zvanično upoznali, niti on meni prišao, niti je on sa mnom razgovarao, nije mi rekao, ja sam taj i taj, izvini, nisam hteo, desilo se, splet okolnosti. Nisu mi ni roditelji rekli ništa više. Nisu mi ni prišli nikad više. Nisu ni došli na sahranu. Nisu ni upalili sveću. Nisu meni pitali
kako si sahranila dete? U današnje vreme sahraniti nekoga, ne mora dete, bilo koga, to jako puno košta. Niko nije spreman da sahranjuje dete i da sve to isfinansira. Oni mene nisu pitali da li ti treba da kupiš cvet jedan za groblje, da li ti treba nešto. Oni su nestali ljudi i posle suđenja. Što sam ih viđala na suđenjima, viđala sam ih, a da mi se pritom nikad više niko od njih nije javio. I to je ono najstrašnije što se kod ovakvih događaja izrode takve neke stvari, da ja sad kao roditelj koji je izgubio dete razmišljam da li je to fair da taj roditelj čije dete je živo i izazvalo je nesreću, nije dete, on je čovek, može da prećute, da li oni mogu da zamisle kroz šta ja prolazim, kako je meni, da li su me pitali ikad kako je meni? Ne, nisu se udostojili. I mislim da je to vrlo, vrlo neljudski. Ja nisam sudski gonila na što sam imala pravo, jer nas roditelje, oštećene roditelje, pitaju na sudu da li se vi pridružujete tom gonjenju. Ja sam i prvi put kad imala prvu nesreću, tog prvog počinioca te nesreće nisam. Jer naprosto ja mislim da niko to ne želi da uradi. I ja kao čovek koji ima nekakve emocije, ja kažem, pa meni bi bilo žao da ja sad nekog tamo sudski gonim i da taj trune u zatvoru. Znam da nije hteo. Nije želeo da se tako nešto desi, jer ja verujem da i ti ljudi prolaze kroz jedan težak period. Ali je ljudski da se i oni nama jave. Ako se ja ne pridružujem nekakvom gonjenju i ako ja ne želim da neki tamo Anđelko koji je ubio moje dete, ako ja ne želim da on trune u zatvoru, pa red je da on mene pita kako si, Radice? Jel ti teško? Kako živiš? Kako prolaziš? Da negde podelimo te emocije. Da eto, tu me podrži malo. E, to je ono strašno što ti počinioci tih, da kažem, saobraćajnih nesreća sa smrtnim ishodom pobegnu. Mi nismo ubice. Mi roditelji koji izgubimo decu. Mi ne želimo smrt počiniocu. Mi želimo da oni žive, ali da budu normalni ljudi koji će da pitaju nas roditelje kako nam je. Posle ove saobraćajne nesreće, posle odlaska moje Milice, hteli su da prave prilog na temu saobraćajnih nesreća i ja sam pristala i snimali smo ovde taj prilog. Ja sam dočekala ekipu televizijsku i kad su ulazili, novinarku sam znala negde sa društvenih mreža i tako dalje, to me nije iznenadilo. Međutim, kad je ušao čovek koji je stajao iza kamere, ja sam blago rečeno doživala šok. To je bio čovek koji je izazvao prvu saobraćajnu nesreću kad je moja Milica bila prvi put u komi. Ne znam da li je čovek skapirao, jer sam ja tada snimajući taj prilog ispričala tu priču da je moja Milica imala saobraćajnu nesreću, pa sam rekla u Južnom bulevaru te i te godine na pešačkom prelazu tri devojčice. Ja ne znam šta je taj čovek iza te kamere mislio, da se on setio da je on bio vozač tada te godine kad je moja Milica, da kažem, imao tu saobraćajnu nesreću. Mi smo završili prilog i on je otišao, a da pritom nije pokazao nijednog trenutka da se on setio da je to on
nemoguće da se nije setio. Setio se, jer i on je prolazio tada kroz sud, kroz sve što sledi posle saobraćajne nesreće. Tako da nikad neću shvatiti šta je to u ljudima da ne mogu da iskažu nekakvu emociju prema nekom oštećenom, da kažem, čoveku, osobi, da kažu jedno izvini, da kažu nešto što će na neki način da uteši, da kažem, onu drugu stranu. Nikad mi to neće biti jasno. Da sam se ja našla u takvoj situaciji, ja bi kasnije, kad isključim tu kameru, ja bi rekla: ženo, majko, čoveče, znaš, to sam bio ja. Izvini, tad sam bio mlađi, bio sam uplašen. Evo sad sam, imam porodicu, imam decu. Evo sad jedno, izvini, što ti se nikad nisam javio, što nikad... On, isto taj čovek, tada, nijednom nije došao u bolnicu da obiđe moje dete. Mi smo posle te kome, posle svega toga, godinu dana bili po bolnicama. Nikad se taj čovek nije javio da kaže: evo, ja sam došao da donesem jednu bombonu toj devojčici koju sam povredio na pešačkom prelazu. I nikad mi to neće biti jasno. Zašto ljudi, jel imaju oni nešto ovde ili nemaju? Ali očigledno da nemaju, dok reaguju tako. Na Facebooku postoji grupa Tugujući roditelji, koju sam napravila u mojim najtežim danima, kad sam htela glavom kroz zid, kada nisam znala gde dalje i kako dalje, sam napravila tu grupu, ne znam zašto, nemam pojma. I onda su počeli ljudi da ulaze u tu grupu sa svojim tragedijama i mene svaki dan, kad pogledam da tamo ima neki zahtev da uđe neku u tu grupu, ja se stresem. Ja znam da je još jedno dete otišlo s ovog sveta, da je poginulo u saobraćajnoj nesreći. Ja ne smem i da kažem koliko tamo članova ta grupa ima sada. To su takve strašne priče. Da toliki broj dece ode, to je nešto najstrašnije. Tako da, to je jedna tužna grupa gde se svi tešimo i svi plačemo i svi ne znamo gde ćemo i kako ćemo, ali nekako gledamo jedan od drugog šta i kako i tako koračamo kroz ovaj život, što ne znam da li je ovo život, ovo što nam je ostalo od života, koračamo tako, a da ne znamo ni kako, ni dokle ćemo. Milica je živjela samo 24 godine, ali joj u njenom kratkom životu nije manjkalo ljubavi i pažnje od strane njene majke Radice. Bila je srećna i vesela devojka. Pa ona je bila jednovoljeno biće. Ona, ako išta može da uteši jednog roditelja, to je da je to dete bilo najvoljenije na svetu i da nije sa ovog sveta otišla nesrećna u nekoj oblasti. Najbitnije je da je neko mnogo voljen u životu i da to što je živela 24 godine, ona je bila voljeno biće. Bar ono koliko sam je ja volela i koliko sam i dalje nastavila da ja nju i dalje volim, bez obzira što od nje imam sad samo, evo, ovakve neke stvari. Ta ljubav je neopisiva i nema kraja toj ljubavi. Nikad. I kad dete ode, ljubav prosto raste i dalje. Tu je, negde, ne izlazi. Ne može da nestane i ta ljubav iz srca, ko što, eto, ona nije više opipljiva. Ja od nje imam sad samo fotografije i neke njene stvari. Ali ta ljubav je tu i dalje.
mislim da nisam ni dan danas prihvatila to da, da nje nema. Ja i dalje negde ovde u duši svojoj sam valjda zamislila tih dana da je ona tu negde i da ćemo se mi videti i da ne puštam tu uspomenu na nju da, da nestane, da izbledi, da jer dok ja tako mislim, Milica je tu među nama. Ja se samo bojim kad ja nestanem jednog dana i kad ja ne budem obilazila više njen grob i tako dalje, šta će dalje biti? Mislim da to svaki roditelj o tome brine. Ja znam da posle toga nema ništa, ali naprosto svi roditelji o tome brinu. Nije ostalo ništa nedorečeno. Ja i Milica smo o svemu, o najintimnijim stvarima pričale. A to je ono, vraćamo se na priču kad sam ja bila dete, kako me negde majka nije znala da me usmeri i nauči. E sve to što ja nisam imala, što je meni manjkalo, ja sam sve to moju i Milici pričala, mi smo znale danima, noćima da pričamo o nekim problemima, da rešavamo, da... Tako da, Milica je, što se tiče majke, ispunjena bila u potpunosti. Ništa nije bilo što je ostalo nedorečeno. Znači, otišla je sa jednom, da kažem, kako bi to rekla, ona je bila jedno ispunjeno dete s moje strane. Tako da, nemam ja šta bi sad njoj rekla. Ja njoj ne bi rekla, ja bi želela da se ona vrati. Kome ja da kažem? Fotografijama. Ono što ja želim u ovom trenutku je da zagrlim moje dete, a ne da držim fotografije. I negde sam svesna da nikad neću više da je zagrlim. I to je ono najstrašnije što mi roditelji znamo. E sad, možemo mi da se lažemo do sutra. Mogu ja da prihvatim ono kad mi neko kaže, pa dobro, otišla je na neko bolje mesto. Nije otišla na bolje mesto. Otišla je na ružnije mesto i ja želim da odem i ja na to mesto, jer je jako teško da živiš sa fotografijama i sa nekim uspomenama koje ostanu tu po kući. Tako da, ne bi ništa rekla, samo bi je zagrlila. Vrlo retko mi dolazi u san. I sad ne znam šta, da li volim što doživim tu emociju, jer ja u snu doživim to da je ona stvarno tu. Stvarno ta ljubav, ta neka energija se pojavi tada, ali kad se probudim i kad shvatim da je to bio san, e onda je nastupa, e to je ono kad se mi roditelji vratimo tri koraka unazad i onda smo opet niko i ništa i strašno je da se izvučemo iz toga i to saznanje ponovo da u stvari to dete nije živo, to nas ponovo ubije i mi ponovo onako kao Feniks iz pepela se negde, jel, ustajemo i opet kao krećemo napred i sad kako to ide, to samo mi znamo. Dva koraka napred, tri koraka nazad i tako, dan za dan. Dok se meni nije desila ovakva tragedija, ja kao jedan običan čovek, obična žena, nisam mogla da pojmim šta sve može jedna majka da izdrži. Kad se meni desila ova tragedija, onda sam razumela i neke ljude koje sam pre toga poznavala, imali su gubitak. Tek tada sam ih razumela. Tako da
i dan danas tvrdim da samo mi koji prolazimo kroz ovakve stvari najbolje i samo mi znamo kako je to. Ostali ljudi samo naslućuju kako mi to preživljavamo i kako je nama. Znači, to je samo čisto nagađanje. Ja svaki moj dan preživim tako što se setim kako meni moja Milica kaže samo ti to možeš. Bilo koje neke probleme u životu koje je ona trebala da rešava, ona je pitala mene i znala je da ja imam odgovor, bar je tako mislila. Ja se samo setim moje Milice koja kaže možeš ti to, Rajka. I svako jutro kad ustanem, prvo pogledam njenu sliku i kažem možeš ti to, Radice. I nastavim dalje. Bol i patnja ostaju večno. U njoj jece i krici koji se čuju glasno. Svako jutro počinje rečenicom svoje pokojne ćerke dok gleda u njenu sliku. Možeš ti to, Rajka. Onda nastavi da hoda po ruševinama svog života. Bez osmeha sada živim i anđele bele krivim, što baš tebe poželeše, u večnost te odvedoše. Da li znadeš koliko bole dani što bez tebe teku i što moje tužne oči isplakaše bolnu reku?